koji su istomišljenici kao i vi. Nemojte tu da ko je protiv da priča kako nema ništa protiv. Ja znam odlično ljude koji imaju nešto protiv toga. Ja pričaju ovde kako nemaju, a ovako van live okreću oči i pričaju gejevi, lezbejke i slično tome. Tako da se iskreno nadam, iskreno se nadam da će svi biti iskreni. Nadam se, a ja ću proceniti ko je iskren, a ko ne. Eto, Miljana, znači vodite, treba se podeliti. I postavit ću pitanja koja ja smatram da treba. Podelit ćemo se u dve. Tebe te... Tako je, tako je. Ja nemam šta da pričam. Imaš, ide kako. Ništa ja nemam da pričam. Izvoli, tvoja tema. Ona neće da brani, ona hoće da podrži. A ne možeš ti normalno. Ona hoće da podrži. Ja biram to samo što. Neću ja ništa da pričam. Ljudi, dobro znaju da si ti, peder. Hoće, hoće. Šta imam da govorim za tebe kad si ti to vidi? Pa kako, ajde? Treba se podijelimo ko je za i protiv. Ovdje iz jedne bolnice, Marko. Ko je ovdje rekao da je protiv? Ništa tamo možeš da pariš. Čekaj, svi moramo učestiti koji se za to govore. O, nema nije. Ovako, ko ste ne jače prijaga, Tomo, ti si moja čuka. E, tako. Tome, ma, Niki, hoćeš moju... Hoću to da pravi, pitajte ko, šta je problem? Jer ali neko me ovde... Ko te ne, pa kvazi, ako sam priznao sam biseksu opredeljanja, ne znači da podržavam neke stvari. Jovene, ja sam sinoć... Nadje je rekla da je za nju poniženje to da brani. Ne, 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 ja neću da budem u debati. Ja sam juče sinoć vrlo dobro si slušao šta sam rekla, što se tiče... Ja i kažem, zašto poniženje kada lezbika? Ne, ne, pa je druga stranja. Sa druge strane, Miljana... Zato što je foliran, zato što mi je lezbike. Zato što mi je... Nego glumi se to. Ona i nije lezbika, niti sam ja lezbika. Ne, on...